Jubilarni 20. put je održano takmičenje u besedništvu na Pravnom fakultetu. Zadata tema je bila citat Che Guevare. Tužna je stvar nemati prijatelje, ali je još tužnija nemati neprijatelje. Najbolji govornik među 12 finalista ove godine je Sanja Lakić. Ona je studentkinja druge godine. Stefan Nešić je izabrao slobodnu temu, a inspirisao ga je Gavrilo Princip. A ne samo Gavrilo Princip, već i situacija u kojoj se naša zemlja nalazi, u situaciji u kojoj treba da se odbrani, nešto što je u suštini pre 100 godina skoro već odbranjeno, a sada se ponovo otvara kao pitanje. I to sam želeo da branim, ali ne na taj način što bih se odrekao nekih vrednosti evropskih koje su ovde već uvrežene, nego upravo spajajući te dve stvari. Ovaj student druge godine Pravnog fakulteta je besedu izgovarao kao da istovremeno studira i glumu. Koji to hici kad pogode jednog čoveka usmrte i milione ljudi širom Evrope? Ako nije postojala samo mlada Bosna, već i mlada Italija i mlada Nemačka, zašto istorija i o njihove ideale nije okačila svetski rat? Podela plena velikih lovaca nije se mogla sakriti iza nesrećnog Gavrila. Posle jubilarnog takmičenja u besedništvu ostaće upamćene neke od rečenica koje su takmičari pažljivo birali za odbranu svojih ideja. Više sam radio na pisanju, bilo mi je potrebno jako puno informacija, argumenata da bih potkrepio to, a da to opet ne bude nešto što se već mnogo puta čulo. Milanu Đokiću, studentu treće godine Pravnog fakulteta, nije prvi put da besedi pred 1000 gledalaca, među kojima su književnici, advokati, doktori nauka, javne ličnosti. Glasnost neprijatelja je pouzdan znak da nismo bezlični, samo je jedna od rečenica iz njegovog govora na zadatu temu. Ono što meni lično smeta je što neki ti naši akademski krugovi možda ne vode dovoljno računa o onome što je zaista bitno. Lakše je, kao što sam i u svojoj besedi već rekao, da ćute da gledaju svoja posla nego da se brinu, ajde da kažemo, nekim opštim dobrom. Katarina Momić se na početku besede obratila neprijateljima. Zahvalila sam se svima onima koji nisu verovali da ću danas da govorim na ovom takmičenju. Obratila se i onima koji se plaše uspeha. Ljudi se plaše da dođu do određene pozicije s obzirom da to nosi i odgovornost kao i prezir drugih ljudi. E upravo o tome sam i ja pričala, da to ne treba da sputa i da jednostavno svako treba da snosi posledice svojih odluka. Magija reči sinoć je opčinila sve prisutne na Pravnom fakultetu.